Clifforde, sećaš li se kad si bio štene? Štenci u korbici igrali su se, a najmanji skroz baš crven je. Da lovi sam, zato ne bi sam, nova sredina nosi novosti svima, ovaj dan je za sve, sprijateljimo se. Za našeg štenca to normalno je, Clifford već zna sve trikove. Možda sam mali, to ste shvatili, i jesam sitan, al nekom bit ću ja bitan, znam da znaju to svi, rastemo ljubavi, da rastemo ljubavi. Veliko iznenađenje! Danas je Narcisi rođendan. Jesi li znao to, Clifforde? Pravim njen omiljeni kolač. Tortice od šargarepe. Ovaj pleh je spreman za Rernu. Wow, vidi koliko nam je šargarepa ostalo. Narcisi će i one da se svide. A sada je vreme da umutim šlag. Ja ću! He, tako sam i mislila. Clifforde, treba da stavimo šlag na kolač, ne na tebe. Mislim da je vreme da malo crveno štene izađe napolje da se igra. U redu, mama. Ne zaboravi, ne pričaj ništa, Narcisi. To je iznenađenje. Trebalo bi da i ja nekim poklonom iznenadim Narcisu za rođendan. Ali kakvim? Imam sjajnu ideju! Rođendanska zabava za Narcisu. Ne zabava, Jorge, već zabava iznenađenja. Priredit ćemo je ovde u dvorištu i pozvaćemo sve njene drugare. Kad se probudi, krenut će u šetnju, pa ćemo da je sačekamo baš ovde. Biće sjajno! Zvuči odlično, prijatelju. Kakav si provod na zabavi imao na umu? Kakav provod? Pa, vi drugari, svi ćete biti ovde, a sa vama je uvek zabavno. O, znaš li šta je idealno za zabavu? Pinjata! Pinjata? Pa da, za Ninin rođendansku zabavu napravili su veliku pinjatu. I svi su je naizmenično udarali. Nina me čak pustila da je udarim repom. I bila je puna slatkiša. Clifforde, svi vole pinjatu. Možda ću da napravim jednu. Ali sada idem da pozovem još Narcisinih drugara. U redu, vidimo se na zabavi, prijatelju. U redu, ne zaboravi, ne govori ništa Narcisi. To je iznenađenje. Praviš rođendansku zabavu za Narcisu? Doći ćemo. A kakav si provod imao na umu? Pa, pozvaću sve njene drugare i mislio sam da napravimo pinjatu. Pinjata ne zvuči loše. A šta misliš o muzici? O muzici? Naravno, bez muzike nema zabave. Da, na rođendanskoj zabavi Čika Solomona bilo je muzike. I sjajno smo se proveli. Pa, možda bi trebalo da imamo muziku, ali treba da pozovem još Narcisinih drugara. Vidimo se popodne! U redu, ne zaboravite, ne govorite ništa Narcisi, to je iznenađenje. Rođendanska zabava danas popodne.
Da, mislim da ću moći da dođem. E, a kakav si provod isplanirao? Šta ćemo da radimo? Pa, doći će svi narcisini drugari, napravit ćemo pinjatu i slušat ćemo muziku. Da, sve to lepo zvuči, da, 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 svakako. Ali ako hoćeš dobru zabavu, treba da imaš i klovna. Klovna? Naravno! Kad god provirim na neku rođendansku zabavu, uvek smešni klovnovi zabavljaju decu. Da, da, dragi moj Clifforde, prema mojim istraživanjima ne možeš da pogrešiš sa klovnom. Ha, valjda bi i klovn bio u redu. Ali sada treba sve da pripremim. Dobro, vidimo se popodne. U redu, ne zaboravi, ne govori ništa Narcisi. To je iznenađenje. Ha, pinjata, muzika, klovn. Ha, organizovanje ove žurke je komplikovanije nego što sam mislio. Ali mogu ja to. Valjda. Ho, od čega da napravim pinjatu? Ha, ovo je savršeno. Ha, ali treba da je napunim slatkišima. Šta je bilo, Clifforde? Hoćeš šargarepu? Ali ti ne jedeš šargarepu. Je li to za Narcisu? Izvoli, Clifforde. Uzmi koliko želiš. U redu, Jorge, evo pinjate. Wow, svidjet će se Narcisi. A sad muzika. Znam, vidjet ću šta imam među igračkama. Hej, ovo će da bude dovoljno. Bolje da ne probudim Narcisu. U redu, Flozo, evo muzike. Biće odlično. Sad imam problem. Gde da nađem klovna? Ne poznajem ni jednog. Čekaj malo. Ja ću da budem klovan. Samo mi treba belo lice. I crveni nos. I zabavni trik. Hej, pa ja sam klovan. Mora da sanjam. Ta-da! Evo i klovna. Dobro izgledaš, Clifforde. Wow, odlično si to izveo, crvendaću. Hvala, nemamo mnogo vremena. Narcisa će da se probudi svakog trenutka. Spremite se. Hej, Clifforde, a piće? Piće? Kakva je to zabava bez nečeg za osveženje? Nema problema. Doneću crevo za vodu. Bolje požuri, Clifforde. Mislim da je vreme. Vreme je za moju šetnju. Clifforde, Narcisa dolazi. Stvarno? Ali još nismo spremni. Norvile, je li pinjata spremna? Jeste, spremno je, Clifforde. Flozo, da li je muzika spremna? Jeste, Clifforde. Jorge, kako izgledam? Kao pravi klovn, prijatelju.
O, dobro. Sakrite se, pa ćemo da je iznenadimo. Clifforde, crevo! O, ne! O, o! O! Hej, šta se dešava? O, iznenađenje! O, zdravo, Narcisa. Znaš, hteo sam da ti iznenadim zabavom za rođendan, ali nije ispalo kako sam planirao. Iznenađenje za rođendan? O, hvala ti, Clifforde. To je baš lepo tebe. Misliš, nisi razočarana? Ali, nema pića. A nema ni pinjate. A nema ni muzike. A nema ni klovna. I nije baš neka zabava. Ludo mala, ne treba mi ništa od toga da se lepo provedem. Trebaju mi samo prijatelji, a svi su ovde. Oh, sad sam ja iznenađen. Da, Clifforde, izgleda da smo svi pogrešili. Žao mi je zbog pogrešnih saveta, prijatelju. I meni. Narcisa je potpuno u pravu. Kad su ti prijatelji tu, to je najbolja zabava. A znate, kada malo razmislite, ja sam zabavan kao pravi klovan. Srećan rođendan, Narcisa! Poželi nešto, Narcisa? Znaš šta, Clifforde? Želja mi je već ispunjena. Imam sjajnog prijatelja. Clifforde, gde si, mali? Hoćeš li da čitamo priču, Clifforde? Važi, izaberi neku. Hvala, Clifforde. Ovo će da bude lepa priča. Danas čitamo priču Rekica i divno putovanje. Jednog jutra riba je pokazivala drugarima knjigu sa slikama egzotičnih mesta širom sveta. Svi su poželjeli da posete ta uzbudljiva mesta. Onda je Flekica rekao da mogu. Uz pomoć svoje mašte mogu da idu gde god žele. Flekica se pretvarao da je kondukter, pa je pregledao karte. Kad su zauzeli svoje mesto u vozu, putovanje je počelo. Kada su stali prvi put, Darnel im je pokazao predivnu kuću na nebu. Ravi i Luna su bili oduševljeni morskim stvorenjima, pored kojih su upravo prošli. Riva je htela da istraži džunglu. Sve njene tajne. Kada se putovanje završilo, ostalo im je još nešto. Da se zahvale kondukteru. On im je omogućio ovo divno putovanje. Kraj. Clifforde, volim kad čitamo zajedno. Znaš, Clifforde, za tako malog psa baš mnogo čitaš. Budi moj gost. Hoćeš da vidiš kako pravim kolo tu napred? Naravno, Clifforde. Ha, evo krećem. Tada! To je bilo sjajno, Clifforde! Ej, Cliffy, hoćeš da vidiš prave kolutove? Gledaj ovo! Gledajte pticu, izbrojite koliko krugova mogu da napravim! Jedan, pet, dva, pet, tri, četiri, pet! Oh, wow! Bilo je sjajno, Norvile! Ma nije to ništa! Norvile, jesi li dobro? Naravno, naravno, crvendaću. Niste mi rekli da imate blizance. Sada vidim samo po jedno od vas dvoje.
Da li si siguran da si dobro? Naravno! Šta je bilo? Mislim da sam povredio krilo. Ne, siguran sam. Dovešću Emily Elizabeth, ona će da pomogne. Tako, bit ćeš dobro, mališa. Ova ptičica je Cliffordov dobar prijatelj. Biće dobro, jel da, tata? Mislim da je samo istegao krilo, dušo. Biće dobro za nekoliko dana. Ali, treba će mu neko da dobro brine o njemu. Ja to mogu, neka bude u mojoj sobi. On je vrlo srećna ptica ako ćeš ti da brineš o njemu. U redu, ptičice, napravit ću ti gnezdo u kome ćeš moći da se odmaraš dok ne ozdraviš. O, vidi, imamo praznu kutiju od cipela. Savršena je. Hvala, Narcisa. Sada da stavimo nešto mekano unutra. Da vidimo. Hvala, Clifforde. Daćeš ptičici svoje ćebe? O, da. U redu, doneću ti malo vode. Hvala, drugari. Samo želimo da ti bude bolje, Norvile. Znate šta, već mi je bolje. Emily Elizabeth je stvarno sjajna. Nisam navikao da mi ovako ugađaju. Da, ona je najbolja u tome. Brinući o tebi kao o nama, sigurno. Vidjet ćeš i sam. Opusti se, Norvile. Dobro jutro, Norvile! Hej! Zdravo, zdravo, zdravo! O, izvini, jesam li te ja probudio? Ma ne, budan sam od zore. Znaš kako se kaže? Kad ptica rano rani, crva grabi. Fuj, zašto bi to uradio? Ne pričaj, dok ne probaš. Kako se osjećaš, Norvile? Još me malo boli. Pa, Emilin tata je rekao da će da ti bude bolje za nekoliko dana. Imam posebnu poslasticu za doručak za nekoga. O, njam, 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 njam. Kladim se da mi Emily donela krekere za štence. Zna da su mi omiljeni. Zdravo, Clifforde. Izvoli, ptičice. Donela sam ti poseban doručak. O, izgleda da ti treba sveža voda. O, doručak u krevetu. I još hrskav. Drago mi je da ti se dopada, Norvile. Mislio sam da mi je donela krekere. Clifforde, ne zaboravi da je Norvilu potrebna posebna nega. On je taj koji je povređen. Da, znam. U pravu si, Narcisa. Vraćam se za sekund, da neko pročitam priču za spanje. O, to! Kad Emily to kaže, uvek mi čita moju omiljenu knjigu. Radi se o štenetu koje živi na mesecu i wow, putuje u svemir. Evo je, dolazi. Da vidimo. Znaš šta? Mislim da bi se tvom gostu svidela ova. Na jednom visokom drvetu živeli su mama ptica, tata ptica i lijepo slatko ptiče. Šta je sad? Zar nije vreme za priču? Emily Elizabeth ne čita moju omiljenu knjigu, nego nešto o pticama za Norvila. Ali on je taj koji je povređen, Clifforde. O, da, valjda. Clifforde, ne mogu da nađem tvoju lopticu. Pomozi mi da je nađem. Pa,
Emil i ja ćemo da se igramo lopticom. Ako uspem da je nađem. Ne, nije ovde. Možda sam je ostavio u sobi. U redu, sad mi je vrati. Bravo, ptičice! Šta je sad? O, Emily se igra lopticom sa Norvilom. Sigurna sam da bi mogao i ti da se igraš ako bih hteo. Ona želi da se igra sa njim. Ne zaboravi, Clifforde, Norvil je onaj koji je povređen. Ako bi se ti povredio, Emily bi o tebi više brinula. Da, u pravu si. O čemu sad razmišlja ta crvena glavica? Ni o čemu. Sačekaj ovde, ja ću da ti donesem hranu. O ne, Clifforde, da li si u redu? Povredio si šapu. Ništa tebi ne fali, Clifforde. Dobro si, luckasta kuco. Srećne ptice. Jel ti bolje, Norvile? Zdravo, crvendaću. Kako ide mahanje? Znaš, mahanje repom. Sjajno. Baš sjajno. Nisi raspoložen? Misliš? Možda zato što mi je hladno. Hoćeš svoje ćebe nazad, odmah! Rekao si da mogu da koristim dok ne ozdravim. Tada nisam znao da će to da traje zauvek. Pusti ga! Ne, ti ga pusti! Ne, ti ga pusti! Ne, dok ne ozdravim. Ej, bolje mi je. Norvile, krilo ti je dobro. Tada! Tako je, to je sjajno. Ho, jupi, sjajno, Norvile. Sad možeš ponovo da letiš. Kakvo olakšanje. Više mi ne treba to ćebe. Izvini što sam se ružno ponašao zbog ćebeta. U redu je, crvendaću. Jesam li uradio nešto što te je naljutilo? Ne, samo... Emily Elizabeth je s tobom radila sve što inače radi sa mnom. Davala ti je poslastice, čitala ti priče, igrala se sa tobom. Znam o čemu pričaš. Kako podnosiš tolika ugađanja? Hoćeš da kažeš da ti se ne dopada? Nemoj pogrešno da me shvatiš. U početku jeste i lepa je promena, ali navikao sam da budem slobodan kao ptica. Ipak... Nisam se poneo kao dobar prijatelj. Bio sam ljubomoran zbog pažnje koju si dobio. Pa sad ćeš da je dobiješ nazad, jer spreman sam da se vinem u visine. Stvarno mi je drago što ti je bolje, Norvile. Znam da jeste, mali, jer si moj drugar. O, Bože! Ptičica može ponovo da leti! Izgleda da si spreman da ideš kući. Zdravo, ptičice! Drago mi je što mu je bolje, ali nedostaje će mi da brinem o njemu. Na svu sreću imam dva najbolja ljubimca na svetu da mi prave društvo. Volim vas! Igranje igračkama može da bude vrlo zabavno, naročito ako se igrate sa prijateljima. Hej, Jorge!
Hoćeš da se igramo? O, ali to je nova lopta. Jesi li siguran? Naravno da sam siguran. Ne mogu sam sa sobom da se dobacujem. Oh! Zlo, zo, hajde, igramo se dobacivanja. Jupi! E, ovo ja nazivam zabavom. Clifford i ja znamo da je igranje s prijateljima mnogo zabavnije kada delite. Zato je današnja Cliffordova poruka: delite.